Niste svesni koliko su sočni i beskrajno ukusni. Ovo su najčokoladniji mafini koji ste probali. A sada idemo na pripremu. U veću posudu sipamo mleko, alkoholno sirće, malo ulja, vanilin ekstrakt i bosni majonez. Promešamo i sjedinimo. Sada preko cedeljke sipamo brašno, prašak za pecivo, malo sode, zatim šećer, kakao prah i prstohvat soli. Prosejemo sve i vreme je da promešamo dok ne dobijemo kompaktnu i glatku smesu. Baš ovako. Sada pripremimo kalup za mafine i kašikom sipamo našu smesu. Uzmemo kockicu menaž čokolade i smestimo je na sredinu. Sada preko ide kašika naše smese, izravnamo i ide u redu na 24 minuta. Da vidimo. Ok, lepi su, ali kako da budu najlepši? Menaž čoko dugmići rešavaju to. Postavimo nekoliko dugmića na vrh mafina i vratimo na 3 minuta u redu. Sad su savršeni. Ostavimo malo da se ohlade i da ih vidimo na delu. Pre i posle. A unutra te čeka pravo čokoladno iznenađenje. U to ime, pusti čokoladi na volju i uživaj u najukusnijim slatkišima na netu. Prijetno!